Balkan rules, balkanska pravila. Demokratija ukinuta. Nažalost, ja to moram da kažem. Ponovna borba za demokratiju je prosto misionarski posao. Jer nema je ni na zapadu, a nema je ni ovde. Znate šta? Pokušat ću da budem jednostavan. Mi jednostavno nemamo dovoljno poverenja u sebe. Stalno ovde neko računa na to da će mu neko sa strane i neko drugi omogućiti da bude ono što treba da, ili što misli i osjeća da zaslužuje. Taj čovek, ne ulazeći u sve događaje koji su vezani za njegovo vladanje, je došao do toga da na kraju bude izručen i u Hag. A na moju veliku žalost ja sam bio neko ko je to potpisao. A znate, nisam baš siguran da Zapad voli one koji rešavaju samostalno i predlažu da reše probleme. On nekako više voli da se sluša. Pa vidite, u ovom slučaju se sudovi donose na osnovu utisaka. Znači, kada su došli na red činjenice i podaci, nikog to nije interesovalo. Sami ste pomenuli, Zoran Đinđić je imao ideje, ali znao i kako da ih realizuje. To je kompletno biće. Jesu uloge birale vas ili vi uloge? Nekako je to bilo obostrano. To je kao i u muško-ženskim odnosima ili uopšte u odnosima ljudi. Mislim da jedni druge biramo. Znate šta, ako ste u poziciji čekanja, ja mislim da jedino što treba čekati jeste onaj sudar sa smrću. Divno, Branislave, nije teško umreti, samo se malo zgrčiš. Tako da je apsurdno da kad se takva stvar desi, kao što je slučaj bio sa mnom, da me neko optuži za silovanje, da se neko uopšte upita da je to moguće, što je u redu. Nek se ispita. Ali kad se ispita, ti nastavljaš da misliš to, a 40 i nešto godina živiš sa mnom i znaš sve o meni. Pa onda stvarno ili si lud ili budala ili to radiš tendencijozno. Što znači da si koristan idiot za neke tuđe interese. Ja čak i znam i provalio sam za čije. Dragi naši Balkan Rules gledaoci i pratioci, danas imam veliko zadovoljstvo i čast da najavim nekoga kome je život scena, a kada je nekome život scena, onda svi mi imamo uvida u taj život i jako dobro se snalazi pred ovim kamerama i pred ovim novim tehnologijama. I negde mi je bila ideja da imam danas prvi put gosta koji može sam sebe da najavi, ali uradit ću to ipak ja, jer mislim da će ovaj razgovor biti dug i jedan od. Danas sa nama u Balkan Rules podcastu gospodin Branislav Lečić. Branislave, dobar dan. Hvala na pozivu, Tanja. Dobar dan i pozdrav svim tvojim gledateljima i slušateljima. Kada sam imala ovu želju da sebe najavite, od svega onoga što ste do danas u životu radili, prvenstveno glumac, politika, ministar, bavite se mladima, edukacijom, profesor ste. Kako biste sebe najavili? Pa, verovatno najjednostavnije je Branislav Lečić. Branislav Lečić. Zato što sam siguran da ljudi, s obzirom da dugo trajem, mogu iz svakog ugla da pronađu deo onoga što sam radio, što ste sami napomenuli. Od politike, glume, režije, ne znam, čak i sporta, jer sam se bavio i time u mladosti više, i drugih stvari koji verovatno neke društvene teme mogu da iskažem, pa nekada i duhovne, zato što sam se uvek bavio sublimativnim načinom saznanja i mišljenja, a to je zahtevalo da imam uvide u različite oblasti društvenog delanja. Branislave, voleo bih da krenemo sa nečim što je nažalost kod nas aktuelno danas, što je bilo aktuelno pre 30, 20, 10, a i mislim da su to nekad ciklični krugovi koji se ponavljaju. Plišana revolucija, terazijska česma, Branislav Lečić danas stoji na toj terazijskoj, odnosno ispred terazijske česme. Šta biste danas rekli o ovoj omladini koja je na ulicama u Beogradu i Srbiji? Pa iskustvo moje, s obzirom da se bližim 70. godinama, zaista respektabilno i
prvo koju bih rekao svakoj mladosti jeste da ne preskače iskustvo starosti. To što se danas često dešava da ljudi misle da sve znaju, onog trenutka kad se pojave na javnoj sceni, je velika zabluda. I sam bio uhvaćen u tu zamku, ali priroda mladosti jeste da probija opne, da ide ka novom i da doživljava stvari kao da se one prvi put dešavaju. Ali mislim da bi s obzirom na naše iskustvo na celom ovom našem regionu, i političko i istorijsko, trebalo da bude pretvoreno u jednu vrstu znanja koje ipak treba da se sluša. Jer mislim da ako je samo u pitanju nagon ili pravdoljubivi odnos prema stvarnosti i svetu, da vrlo često možeš da uđeš u klopku koja se na kraju završava time što će te nazvati ili ćeš se osetiti korisnim idiotom, upotrebljenim. Zato mislim da je mnogo važno biti oprezan. I ako šta mogu da poručim mladosti je slušajte više izvora. I od starijih, i levih, i desnih, i onih koji su vama tu odmah pored vas. Nemojte donositi zaključke prebrzo, nego dobro razmislite pre nego što se upustite u neku vrstu primene onoga što osjećate i mislite. Da li vi vidite na našoj političkoj sceni nekoga ko bi mogao da se izrodi kao novi lider ovih promena koje po meni mislim da trebaju da se dogode? Ili mi nažalost imamo tu sudbinu da svaka naša revolucija donosi neku novu dinastiju koja tu vlada 20-30 godina pa i više? A s obzirom na ono iz čega smo mi izašli, a to je bila neka stara priča, jugoslovenska jedna država koja je jednostavno otišla u paramparčad, razbila se na male svoje činioce i sami ti činioci pomislili su da su dovoljni sami sebi. Ispostavili se da nije tako. Da smo mi u međusobnoj vezi i da jedni druge i hranimo kako na normalnom životnom planu, tako i na duhovnom i kulturološkom planu. I to treba uvažiti, a ne podceniti. Svi političari koji su u tom trenutku rasli iz bunta prema komunizmu, prema zatečenoj situaciji jugoslovenizmu, raspadu te zemlje su bili određeni gotovo po jednoj nacionalnoj osnovi i želji da se svaki taj raspadnuti deo definiše kao subjekt koji je sam sebi dovoljan i važan. Kažem, vreme je pokazalo i ispostavilo se da to nije tako. Sad, što još uvek imamo rezone koji su više instrumentalizovani nego što su autentični, naši. Kad to kažem naši, ja ne mislim samo na nacionalno obeležje i osobine svakog od ovih bivših republika, sadašnjih država, nego kad to kažem, ja mislim i na taj čovečanski, ljudski odnos da pripadamo ipak jednom istorijskom iskustvu koje se prepoznaje međusobno, ne samo jezički, nego i kulturološki, bez obzira na neke naše razlike koje su evidentne i postoje. Ta generacija novih političara koja je u stanju da vidi šire, ozbiljnije, rekao bih i dublje, još, nažalost, nije rođena. Ne mogu a da ne spomenem fantastičan monolog vašeg kolege Bate Stojkovića iz filma Balkanska pravila, po kome ovaj podcast i nosi ime i jedino nisu mogli da ga nazovemo doslovce kao Balkanska pravila zbog zaštićenih prava, je da je prostor škrt kada treba da izrodi vizionare, ljudi koji će videti makar jedan vek unapred i da zato stalno stradamo. Da li po vama, gospodine Lečiću, treba ostati u nekom statusu quo i da li ste vi podržali studente? I generalno, za vas jedno pitanje, da li biste se ponovo prihvatili ministarske fotelje u ovoj situaciji u kojoj imamo sada, kada mislim da na sve strane nešto curi, a mi treba da sadržimo taj neki sadržaj u toj nekoj posudi koja je više puta razbijena? Iz ugla nekoga koji je učestvovao u prvoj demokratskoj vladi Zorana Đinđića i koji je na kraju krajeva sa tom vladom, bez obzira na tragičan ishod atentata na njega, ipak doprineo da se ovde stvari u demokratskom smislu pokrenu, svakako mogu reći da je tadašnji razlog da budem ministar kulture od strane Zorana Đinđića dobio svoju poentu i onome što smo započeli, ali nije ostvaren do kraja. Jer ja sam s njim imao jasne namere da dođe do jednog novog kulturološkog obrasca koji je za Srbiju jako važan,
u smislu i decentralizacije kulture i dostupnosti kulture svim onim mestima koji čeznu preko medija da dožive nešto od onoga što Beograd ima. U ovom slučaju, kada bi se ta transformacija obavila, ta kultura i dostupnost bi bila daleko veća. Da sad ne razrađujem način na koji je to bilo moguće postići, ali to je u stvari jedan holandski model što se tiče teatra i savremene produkcije, jer ne postoji centar, nego su centri sva ona mesta u kojima se kultura događa. I to biva prenešeno preko medija, a finansirano na 3 načina: od države 1/3, od grada 2/3, bilo kog grada u Srbiji, a 3. deo bi bio sponzorski deo koji bi angažovao te potencijale ljudi koji imaju potrebu da se preko kulture reklamiraju. Naravno, to odmah uključuje i medije. Ja sam već bio gotovo pola posla završio kad se desio atentat i to je onda prestalo. Taj moj napor je zaustavljen i nije da se ministar posle toga nije ni upustio u tu vrstu rada koja bi bila ozbiljna transformacija uopšte percepcije kulture u Srbiji. Nisam ja mislio samo na Srbiju, ja sam mislio da ta vrsta modela može da bude interesantna i za ceo region, zato što smo mi kulturološki povezani. Mi se prepoznajemo i jezički i kulturološki i sasvim je logično da onda imamo i tu vrstu komunikacije. I dan danas kad se nešto proizvede ili u Srbiji i od teatarskog i od muzičkog dela, pa i u drugih oblasti umetnosti, odmah se to ili ranije ili kasnije u kratkom roku može vidjeti u bilo kojoj republici, a sadašnjoj državi bivše Jugoslavije. Ovo pričam zbog toga što ta namera je bila iskrena, neka vrsta sublimacije onoga što u balkanskim pravilima treba. Ja sam siguran kada bismo uspeli nekako da prevaziđemo to svoje sagledavanje i zagledavanje isključivo u svoje cipele i pertle, pa ponekad svoj šlic, mislim da bi uspeli da vidimo da nismo dovoljno jaki da bismo sami se ponašali u Evropi, a kamoli u svetu. Mislim da ta činjenica da smo mogli da zajedno radimo na stvarima koje su izuzetno važne, a to je predstavljanje svake naše raznolikosti i pojedinačnosti u Evropi, pa onda i u svetu, je kapital koji retko ko ima. Ali da to ne bi ličilo na neku žalopojku i nostalgiju za jugoslovenstvom, ja vam to govorim krajnje praktično. To se više ne radi o jednoj utopiji da bi bili u zajedničkoj državi, to se radi o prepoznavanju modernog doba u kome je komunikacija izuzetno važna i u svakom obliku, ekonomskom, kulturološkom i političkom, na način da se brani sopstveni interes time što se usklađuje sa tuđim. Taj nagon, da ta potreba, ta kultura da mi to uskladimo i da nađemo zajednički imenitelj nikada nije ovde zračila onom vrstom snage koja bi nas definitivno i kulturološki i egzistencijalno ujedinila. Nego je tu uvek prevladala neka vrsta ponovne potrebe da se samo potvrđujemo u identitetu. To je naravno zakopalo sve i zaustavilo, jer ovaj današnji moderni svet mnogo brže te stvari savlađuje, prepoznaje i u nekoj praktičnoj modernoj formi komunikacije odmah sprovodi u delo. Tako da zadržite i sopstveni identitet, ali ste i zahvaljujući tome što ste spoznali ko ste, uspeli i da komunicirate sa drugima. To, nažalost, još uvek predstavlja veliki problem kod nas, ili se zakopavamo u priču o sebi i u samovažnost o sebi, ili u neku vrstu eksploatacije emocijama i sažaljenjem i samosažaljenjem, tako da nemamo onu zdravu komunikaciju koja bi nas odmah pretvorila u ozbiljne igrače koji bi mogli da sednu za taj svetski kockarski sto, a da pri tome ne izgube svaki put. A imamo fantastične uloge. Znate, ovaj Balkan je sistem spojenih sudova i mi imamo fantastične pojedince koji su bolji od svakog našeg ambasadora koji je politički izabran da obavlja tu funkciju. Ali ne znam zašto, mislim da ćemo umreti, a da bolest japajaju nećemo izlečiti, bar na ovim našim prostorima. Jer to mi se često poništava sa onim ja sam. I samim tim kada čujete ja sama, znate da iza te osobe stoji tim, skupina ljudi, to već postaje tužno. Ali zato sam krenula sa ovom pričom o politici, da bi se onda vratila kroz vaše uloge, jer neki filmovi koji su vas obeležili ili vi obeležili te filmove na način koji ste izneli glavne
role, mislim da su nešto što mi i dan danas živimo. Vratit ću se na vreme Zorana Đinđića. Jel mogu samo da vam završim? Naravno. Ovo, pošto ste me inicirali, ste me, znate šta, pokušat ću da budem jednostavan. Mi jednostavno nemamo dovoljno poverenja u sebe. Stalno ovde neko računa na to da će mu neko sa strane i neko drugi omogućiti da bude ono što treba da, ili što misli i osjeća da zaslužuje. I onda neprekidno u takvom jednom melting potu različitih ambicija vi dobijate da uvek neko u tom krugu misli da je bolji, veći i da će više ostvariti negirajući ovog drugog pored sebe. A mi smo komšije, mi smo tu u istom prostoru, imamo zajedničku istoriju, zajedničke emocije, zajedničke kulturološke obrazce, pa čak i simbole kulturne. Tako da je potpuno neshvatljivo da to do te mere može da se obnovi i ukapira. Onda sam ja tragao zbog čega je to tako. Zbog hendikepiranosti da jednostavno nemamo poverenje u sebe. Uvek neku priču mora da nam ostvari neko sa strane. Neko drugi, neko jači, neko veći. Kao da smo neka mala deca koja traže svoje mesto, ali uvek s pomoć tate. Neki tata mora da dođe ili sa zapada, ili sa istoka, ili tu neko ko je veći regionalni mangup, da nam pogura naše ambicije, ali da na štetu ovog drugog pored nas. To je jedan rezon nek komšiji crkne krava koji apsolutno neće dovesti do rezultata, nego samo do ponavljanja. Makar ni ja nemam mleko. Niko nikome ne brani da bude to što treba da bude, što osjeća da treba da bude. Ali daj da se nađemo, mi smo u društvu, nismo sami. Jednostavno svako tu mora da pronađe sebe. I bilo bi glupo da stalno i uvek ponižavamo ono pored nas zato što smo ljuti, besni i mislimo da nismo dovoljno ostvarili svoje ja. To je jednostavno duhovni pubertet koji izgleda na Balkanu najduže traje, zato smo eksploatisani, zato smo bure baruta, zato često, umjesto da budemo primer kako može i treba, mi postajemo primer za ono negativno, kako se rasturaju odnosi, kako se u stvari u neznanju, u nemanju dovoljno energije za samospoznaju pretvaramo u sitne male sluge, pijunčiće za tuđe interese. Mi živimo neke mitove. U boju na Kosovu ste bili Bajazid. Pa sam slušala vaše komentare nakon tog serijala. Pa nije Vojvoda Branković izdajnik? Pa naravno da nije. Pa kako nije, evo, vekovima izdajnik? Pa zato što je to tipologija koja pomaže da se stvari pretvore u snagu mita. Kad bi se realno gledalo, Branković je uspeo da sačuva ono što je tom bitkom uništeno i ne samo to, nego i njegov sin je takođe branio i pravoslavnu veru i čitav niz stvari. Žena, to jest ćerka mu je za sultana udata i spasio je egzistenciju srpske države tog trenutka, kakva god da je bila i kolika god da je bila. Znači to preživljavanje i samoopstanak zahtevaju jedan realan tretman, a taj realni tretman u nekoj metaforičnoj priči očigledno ne odgovara, zato što treba uvek neko da bude Vuk Branković. I evo danas, nakon 1389. godine, iako mnogi ne znaju da se možda taj rezultat te bitke u stvari dogodio 70 godina kasnije. Tako je. Ja sam imao slučaj, izviniš da te prekidam, imao sam slučaj kad sam radio u Oksfordu na usavršavanju engleskog jezika i onda sam jednog svog studenta, mislim kolegu koji je bio sa mnom na klasi, on je bio student arheologije i historiografije na univerzitetu u Istanbulu. I kad je čuo da ja igram Bajazita, pošto sam mu ispričao, on se oduševio i rekao ja ću ti doneti podatke. Kaže sad ću da piše mojima i oni u roku naše tu boravka od više meseci, on je meni dostavio te podatke i naravno preveo ih. Ja sam ostao šokiran pri činjenicu da oni uopšte ne tretiraju kosovski boj kao pobedu. Jer su Turci zaista 70 godina kasnije došli na ceo ovaj prostor. Ako je neko pobedio, pa što bi čekao 70 godina da dođe? Nego je očigledno bila desetkovana i turska i srpska vojska ozbiljno, tako da se povratak u neku normalu tražio određeno vreme. Znači, nije to sve tako kao što piše i nigde se ne zavodi da su oni pobedili. To je neki podatak koji sam dobio iz prve ruke od
čoveka koji se studira na tom Istanbulskom univerzitetu. A zašto mi imamo konstantno problem da negiramo činjenice koje su više nego evidentne i da tražimo 1000 razloga za opravdavanje laži? A istina je vrlo jednostavna, možda je gorka u prvom gutljaju, ali ovo u čemu mi živimo je konstantno gorko. Pa zato što kad ste suviše rasitnjeni, kao što je sa nama slučaj, a Balkan je po tome valjda poznat, a kad ne izgradiš sopstvenu snagu, identitet i preskočiš neke antagonizme zarad snage koja sledi udruživanjem. Balkan je Balkan, on ima svoj senzibilitet, osobenosti, da imamo tu snagu, da smo sve, mi bismo mogli da ove istorijske podatke tretiramo na mnogo realniji, ozbiljniji način. Ovako svako naginje na svoju priču i onda naravno kaže pobednik piše istoriju, pa ko je pobednik on će tako i sastaviti i napisati. Realna istorija gotovo da bi im neke stvari ozbiljno poljuljala, ali kao što znate i to spada u hibridni rat dejstva sa svojim budućim ambicijama da prekrajaš i istoriju. Zato što ako ja sad imam dobrog tatu sa strane koji me gura i koji mene šalje da prkosim i da negiram svog komšiju ili svoje komšije, naravno da će istorijski podaci biti na nov način čitani i onda ćemo i kosovske manastire da pretvorimo u albanske. Da su oni jednostavno iznikli, samo su sticam okolnosti bili pod srpskom upravom. Znači svako ko ima ambiciju da osvoji, da nešto se proširi, on će da menja istoriju. I uvek će nastojati a veliki to rade zato da bi nas držali pod kontrolom. Jer ako nas drže zbunjenima, rasutima, nesabranima, oni za trenutka mogu da regrutuju korisne idiote ili da poveruju da su glavna vojska njihov i da će sprovesti u delo ono što veliki hoće, a da će oni od toga imati koristi. I kad se ispostavi da to nije tako, kad ih posle šutnu i bace kao upotrebljeni papir, onda se čude. A snaga potiče od toga da se međusobno spoznamo, da međusobno jedni druge ispoštujemo i da formiramo celinu koja je naša, autentična, neoboriva, tako bismo mogli i podatke istorijske da svrstamo na pravo mesto. Ali svako ima svoju projekciju i neće od nje da odustane. Pa možda zato što sada ste upravo rekli je neophodno malo nešto pročitati, malo se potruditi i poraditi na nekom samoobrazovanju, a mislim da i tu škripimo. Ali ajde da ne budemo baš onako zlonamerni, cinici, da je sve crno bez ič belog. Ne, nije. Interesuje me jedna stvar. Moj neki lični utisak je da se danas više veruje osjećaju nego činjenici. Jer živimo u nekom multimedijalnom svetu kada projekcija o nekom ili nečemu je sasvim dovoljna za ono ko dođe kući, oboje papuče i upali neki mediji. Imamo li odbranu od toga? To je ključno pitanje i sad ste uboli u samu srž stvari. I ovo što smo pre toga pričali je takođe rezultat upravo nečega što naravno nije, ono je sad samo jasna, vidljiva pojava, ali to se pripremalo dosta ranije. Činjenice, kao što smo rekli u istoriji, su činjenice. I ako vi imate tačan podatak, potpuno dokazljiv, znači činjenica koja je zapisana, desila se, postoje dokazi za to, onda je to neoborivo. Ali činjenice često mogu da obore neke vaše postulate kojima vi imate druge ambicije. Zato se u sferi činjenica barata, ali na način da to rade istoričari u arhivama, u nekim mestima gde mogu da pronađu te relevantne podatke koje te činjenice mogu da potvrde. Ali za savremeni svet i za upotrebu čoveka, pa šta sam rekao, upotrebu čoveka je mnogo važnije da se to desi brzo, bez činjenica. A to znači kako? Pa preko utisaka. A utisci kako se stiču? Preko medija. Mediji su ti koji stvaraju utiske. Jer čovjek nema vremena da čita, nema vremena da zaroni svoju glavu i svoj nos u arhivu, nema vremena čak ni da pronađe one koji to rade, nego stiče utiske na brzinu, kombinujući svoje emotivni doživljaj i svoje mentalno obrazovanje sa informacijama koje su mi dostupne. I znajući tu tehnologiju i tehniku, veliki koji imaju ambiciju da nas pokore, da nas instrumentalizuju i da ne pravimo nikakve probleme generalno, bez obzira
da li su to ovi sa istoka ili sa zapada, potpuno je svejedno. Oni svoje male igrače i ceo svet filuju utiscima. Ti utisci su mimo činjenica, nekada se poklapaju sa činjenicama, da ne bi stvar bila potpuno lažna, ali najčešće su pod utiscima i kad se i otkriju činjenice, njih ne zanimaju činjenice nego utisci, zato što su preko medija već postigli efekat da su ljudi poverovali. Tako da vreme laži u kojem mi živimo je zaista ozbiljno. To je toliko destruktivno, iako na momente deluje stimulativno, jer uvek kaže crno ima u sebi belog i belo u sebi crnog. Ali to je ono yin yang istočnjački koji govori o kompletnosti svega što se zbiva. Nikad ništa nije samo jedno, uvek je i nešto malo drugog. Tako i istina ne može, to jest laž ne može da prođe ako u sebi nema i malo istine. Ali činjenica da mi živimo na osnovu utisaka dosta dovodi u pitanje, ako hoćete vrlo simptomatično, to se desilo možda i evolucijom reklame, pošto kada su se emocije uključile, jedno od stvari je, sećate se Marlbora i kauboja koja puši cigaru kad je još pušenje bilo afirmativno, čak i neka vrsta emancipacije. Jeste, i neka vrsta emancipacije, zato su i žene pušile i to je bila jako razvojna industrija. Onda je Marlboro kauboj na ogradi kao farmer bio sa svojim sombrerom, ne sombrerom nego sa onim Stetsonom, šeširom i pušio Marlboro crveni i to je ostavljalo veliki utisak emotivni. Ta emocija je posle više puta upotrebljena u različitim reklamnim prostorima, pa sad se vi vezujete i kroz Coca-Colu za Deda Mraza, za jedno dobro raspoloženje i tako da. Znači, emocija je u upotrebi. Evolucija gospodarenja nad čovekom i evolucija kako se s njim kontroliše i kako se upravlja je dobila svoju ozbiljnu formu kada se i emocija uključila. Tako da mi danas dolazimo do toga da su utisci stvar koja je dominant, kako će čovek snagom utisaka da misli, a ne na osnovu činjenica. I to je definitivno jedna vrsta tuša u rvanju gde je čovjek oburen na pod. Teško je protiv toga se boriti. Izuzetno teško. Jer to zahteva i vreme, zahteva i rad. Znači, ako ima sad priliku da stalno na osnovu činjenica koje nas bombarduje, zaista zaroni u materiju i potraži prave činjenice. Zato su svi oni istraživači, insajderi koji su u stanju da duboko zarone, iskreno, prema nauci, prema ljudskom rodu na kraju, prema istini, ti ljudi moraju biti prepoznati i za njih treba da se hvatamo, jer ako ih nema, onda smo svi u laži. Neka ovo bude jedan fantastičan uvod za ono što sam htela da vas pitam. Na osnovu mog osjećaja stekla sam lični utisak da mogu da vam verujem za ono što ću vas pitati. Vi niste bili neko ko je o tome čitao, vi ste bili aktivni učesnik tih dešavanja i negde sam čak i pročitala da ste jedan od retkih koji je samo možda nepunih 30 sati pre atentata na Zorana Đinđića bio sa njim u kontaktu. Šta je ono što želim da vas pitam? Zoran Đinđić je neko ko je po meni bio čovek koji je imao viziju, a to nije samo nije jedino dovoljno, nego moraš da imaš i način i da možeš da to sprovedeš u delo. Mislim da je imao i to. Nakon onoga što se dogodilo, kada je ubijen od strane svojih, i dan danas se uglavnom spominje kao strani plaćenik i pripisuje mu se povezanost sa kriminalnim bandama, a moje viđenje je da je Legija u to uključen da ne bi bilo krvi na ulicama. A onda imamo drugog koji se pojavio, Slobodan Milošević, kao neko ko je opet svrgnut, ali on je i dan danas se slavi. I radi njega su se skinule slike ikona i deda sa zidovima i postavile su se njegove slike i on je rekao da niko ne sme da nas bije, a onda je taj isti čovek izveo tenkove na svoju decu. Možemo li napraviti? Ništa nije crno-belo. To sam malo pre rekao. Situacija u kojoj se Milošević rodio je takva da komunizam koji je vladao, pa onda socijalizam, pa imitirana demokratska socijalistička priča su stvorili jednog takvog
čoveka, taj čovek, ne ulazeći u sve događaje koji su vezani za njegovo vladanje, je došao do toga da na kraju bude izručen i u Hag. Na moju veliku žalost, ja sam bio neko ko je to potpisao. Ja sam hteo da on bude suđen u zemlji. Kao član vlade sam potpisao to. I kajem se zbog toga. Zašto? Jer mislim da je, pa zato što mislim da je za srpsko biće i za ozdravljenje generalno, istorijsko, jako važno da ne osudi neko drugi sa strane, nego da se sami suočamo sa svojim stvarima. Jer to je prosto kao i porodica, znate, sve što ima unutra treba se desi. Svaka vrsta sukoba, nesnalaženja, nesporazuma treba se tu rešava, a ne da tražiš saveznike mimo porodice da bi rešio slučaj u svojoj porodici. To je moje mišljenje, iza toga stoji. A što se tiče Zorana Đinđića, on je nastupio kao čovek koji je pre svega edukovan i učen na zapadu i čovek koji je itekako voleo i osjećao potrebu da sopstveni narod dovede u red. A to kažem da ga uvede u demokratski poredak, da naučimo pravila demokratije, da neke svoje nasleđene stvari koje su vezane i za materijalne i za političke dovedemo u neki red, u neku vrstu iz haosa u neki red koji bi doveo do kvaliteta. Znate šta? Kada imate vodu koja plavi, ona će da uništi useve, ali ako imate kanale, to znači organizaciju, da ta voda kada dođe, ona onda u stvari može da navodnjava i može 10 puta više da umnoži prostor koji treba da sutra bude žitnica ili neka druga vrsta proizvoda kao što je korisno u kukuruz ili ovas ili ječam u poljoprivredi. Govorim slikovito zato što je iz haosa važno dovesti stvari u red, a to je demokratski sistem. Zbog toga je taj napor bio veliki, ali je sudarao se sa nekakvim stvarima koje su bile već ostvarene, a to je to pod embargom naša država je već bila uvučena u vezu države i kriminala. A zašto? Pa da bi se preživelo. Da bi se preživelo, jer ako imate embargo, na koji način možete da pošaljete tu robu koja je neophodna od goriva, pa drugih energenata i drugih potrepština koji su neophodne jednom društvu, nego upravo švercu. A taj šverc se dešavao na crno jer je postao embargo. Onda su se povezale strukture u policiji ili u državi i u kriminalu. I ta veza je jako koštala Srbiju. Zato što je ta kriminalna priča počela da biva na neki način vrlo prisutna u politici i u trenutku kad smo se mi planirali da uđemo u novi demokratski evropski poredak. Da bi se to desilo, Zoran Đinđić je morao da napravi, da ne bi pala krv, mora da napravi određene dogovore. Ti dogovori nisu bili niti preterani, niti direktni, niti su podrazumevali bilo kakav kompromis koji bi bio na štetu i Srbije, nego su bili isključivo upereni na to da se iz jednog sistema pređe u drugi koji bi omogućio da se stvari dovedu u red i da upravo od onoga što sam rekao razlivanja dođemo u područje navodnjavanja, to jest reda. I naravno da je platio glavom zbog toga. Zašto? Zašto za tog ubistva se nikada nije otkrila politička podloga? Nije se otkrila politička podloga zato što su u to umešani mnogi. Ja tako mislim. Koji dan danas su tu ili... Ne samo što su dan danas tu u srpskoj politici, nego ja mislim da se radi i o svetskoj politici, evropskoj politici. Naravno. Ne može takve stvari da se dešavaju bez znanja velikih. Čak i kad rešite jednu takvu stvar da radite samo u internom krugu, to je mnogo krupna stvar da ubijete predstavnika jedne države. To se uvek radi u jednom određenom savezništvu, dogovoru, i to jednostavno nije moglo drugčije se uradi, a ja lično mislim da razlozi za uklanjanje Zorana Đinđića, bez obzira koliko izgledali kontradiktorni u odnosu na to šta mi mislimo o njemu i šta znamo o njemu, on je u jednom trenutku, a ja sam svedok toga, prerastao u evropskog političara koji je razgovarao sa najvećim. On je bio i proglašen i dobio nagradu Bambija za najpoznatiju i u onom smislu najprosperitetniju političku ličnost, ali ne samo to, nego je on rešavao probleme. Znate, nisam baš siguran da Zapad voli one koji rešavaju samostalno i predlažu da reše probleme. On nekako više voli da se sluša. I kao što gledam i sad na osnovu ovog sukoba Ukrajine i Rusije,
tačnije rečeno Rusije i NATO pakta u Ukrajini, vidim kako se evropski političari ponašaju. Nema tu mnogo lidera. Ima tu više poslušnika koji izvršavaju anglosaksonsku priču i politiku, bez obzira da li mi definišemo ovakvom i onakvom, to uopšte nije tema, ali tema je da je Evropa izgubila onu vrstu liderske snage koju je imala. Zoran je bio jedan od tih koji je sigurno bio lider i bio bi, da nije ubijan, on bi bio i mnogo značajnije ime za evropsku priču, a ne samo za srpsku. A gde je ta granica u tom srpskom ludilu od nekog idolopoklonstva pa do toga da sami pojedemo svoju decu? Imamo estradnu umetnicu Svetlanu Cecu Ražnjatović, za koju je dokazano da je bliski saradnik tog istog zemunskog klana, ali ona je naša majka. Moja ne. Ali ima taj neki prefiks srpske majke i ona je popularna, poznata. Imamo serijale, pratimo šta se dešava sa njom i njenom decom, da nam slučajno nešto ne promakne šta su kupili, pojeli, popili, radili. A onda sa druge strane ljude koji nekada, pa evo vaš primer, imali smo izjavu vaše koleginice, staru 20 i više godina, i automatski taj isti Lečić koji je omiljen, koji je živeo u svim domovima, je stavljen na stub srama, polili smo ga katranom i zasuli perijem. Kako smo... To je to što... Da, izvolite. Kako to smo negde tako brzi i sigurni, a negde sramotno jadni i bedni? Vruć teren. Vruć krompir. Balkan. Tako je. Balkan rules. Balkanska pravila. Znate šta? Mnogo je to jedan zanimljiv koloplet sudara stvari koje postoje kod nas. Malo pre ste pomenuli utiske. Pa vidite, u ovom slučaju se sudovi donose na osnovu utisaka. Znači, kada su došli na red činjenice i podaci, nikog to nije interesovalo. Ali smo mi imamo i dan danas, ali tad, govorimo o tom trenutku o kome vi pričate, smo imali 2 televizije koje su Nova RS kod nas, koja je bila baza tih podataka, logistički centar slanja satanizacije prema meni i diskreditacije moga imena. Ostali mediji su samo to širili. Nijedan od tih medija, znači ni Nova RS, ni N1 me nisu pozvali posle toga kad su činjenice bile dostupne. Jer ja nisam bio ja sam bio samo u predistražnom postupku i bio samo jednom kao građanin na razgovor. Jeste razgovor trajao dugo, ali samo jednom. Zašto? Posle 5,5 meseci istraživanja i rada na tome, šta se ispostavilo? Da to nema nikakve veze sa istinom, da su materijalni dokazi potpuno dokazali stvari da to jednostavno nije moglo se desiti, niti se ikad desilo. Ali nije me pozvala ni jedna od tih televizija da kaže, iako misli da je i reklamira se kao demokratska i nezavisna, da mi da pravo da ja kažem ono što sam čuo. A znate, tužilaštvo nema svoje ljude koji bi sad saopštili. Tako da je taj utisak već postignut, zato su oni digli ruke od činjenica. Jer utisak diskreditacije i napada na mene je postignut, oblatili su me i izbacili me iz politike, što je možda i dobro, i ostavili da takav kao takav funkcionišem dalje, što direktno utiče na moju egzistenciju, na moje ime, na sve ono što sam do sad uradio, ali rekao sam javno već jednom, pošto neću da se bavim plakanjem nad sopstvenom sudbinom, niti me interesuje samo sažaljenje, da o tome pričam. Ovde pričam zbog jednog fenomenološkog pristupa koji se bazira na utiscima. Tako da nisam siguran ni za sve druge, razumete, kad ovako pogledam, da je sve tačno i da je sve u pravu. Jer se ovde strašno manipuliše informacija. Zašto? Da se postižu efekti, da se mi nikada ne osjećamo sigurni, sve se diskredituje, sve se napada, bivša priča povezanosti država, to jest republika, sada država, neke naše emotivne priče, samo kad zatreba nekad se upotrebe, zatim napada se i nacionalno osjećanje, i vera, i crkva, i pojedinci koji bi mogli ovo ili ono. Što više različitih difuznih mišljenja, što više različitih crno-beli dirki, eto svirke. O tome se radi.
A narodu leba i igara uvek dovoljno i karavani prolaze, psi laju i uvek ćemo biti na istom. Nekako... Nećemo uvek biti, da vam kažem, nećemo uvek biti. Nećemo uvek biti. Neću da budem negativan, ja mislim da se stvari ipak sublimativno dešavaju. Ako se dešavaju sa pojedincima koji to kapiraju i spajaju, verujte mi da će oni napraviti čvorišta mreža i da će se to širiti. Ne možemo da budemo zakopani u samo sopstvene potrebe i sopstveno mišljenje, moramo da gledamo i šire, ali da osjećamo i ono što smo. Niko ne kaže, ali tu treba biti pošten. Tu treba biti dovoljno hrabar i pošten i reći ovo je okej, ovo nije okej. Ovo je čista iluzija, ovo je naša mašta, a ovo je realnost. Hajde da vidimo kako možemo u realnosti da se prepoznamo i da ne izgubimo svoju ličnu kartu time što smo komunicirali sa drugim. To je divno kada vi pričate i hvala vam na ovom nekom rezimeu i na ovom nekom političkom osvrtu, jer je neminovno pričati o bilo čemu da se ne osvrnemo toga. A sada ću preći i ja se izvinjavam što sam uopšte spomenula tu situaciju koju ste imali. Obećala sam sebi da o tome nećemo razgovarati u ovom mom intervju, jer iz poštovanja prema onome što ste vi i prema onome što ova kuća radi, mi nismo senzacionalistički mediji i mi se ne bavimo količinom muva na nečemu, jer to nije znak kvaliteta. Ali mislim da priča sa Branislavom Lečićem treba da bude sve samo ne to. Zato vam se izvinjavam što sam to uopšte spomenula, ali sam samo htela da navedem. Kao jedan primer da ste i vi to osetili na svojoj koži, a da niko tada nije rekao čekaj pa stani, pa taj čovek je 30 godina prisutan. To je bio samo kontekst i svrha tog spominjanja. Pa zato... Ali i još nešto na osnovu, znam da su vaši razlozi čestiti i mi govorimo o principima i znam koliko ste ozbiljan medij, a zato sam i pristao da razgovaramo. Hoću da vam kažem, zanimljivo je kada tako imate situaciju da se na sopstvenom slučaju prepoznaju stvari. Koliko vam se oči otvore za sve druge stvari. Jer da nisam bio lično ja u tom kolopletu i da nisam ostio to licemerje, ne bi bio čovek koji bi znao neke druge stvari, zato što bi verovatno bio pod utiscima svoje grupe ili znate, svaki čovjek voli da pripada, nego pa bi suviše možda bio bajkovit, znači ili bi bio suviše ono što često zovemo koristan idiot. Na način, znate kad ono manekenka dobija nagradu i kaže hoće mir, želim mir u svet. Znači da toliko deluje onako slatko, naivno i toplo, ali na kraju budalasto. Tako da ne bih otvorio oči. Ne bih otvorio oči za metodologiju na koji način se ovde manipuliše sa ljudima. Na mom malom slučaju, koji je samo jedan, pojedinačni, sam prepoznao i video potpuno velike dimenzije rada na tome na koji način se utiscima zavodi jedan narod, drugi narod, treći narod ili jedna država, druga država, ova grupa sa ovom grupom. Jer pazite, nikada nije prevaziđena činjenica da Zapad sa nama do sada vlada time što nas zavadi. Znači, zavadi pa vladaj je recept A, pismo, kako da prepoznaješ. Sad, ako ti to zaboraviš i ako se zagledaš samo ono što ti nudi ili što ti prija u datom trenutku, ti misliš da si na dobrom putu i da ti ćeš možda iskoristiti tog velikog da ostvariš svoje, na kraju se ispostavi da si ti iskorišćen i tad se sam sebi smeješ. Tako da mislim, spoznaja mora da bude nešto što je proces i mora da bude nešto što je iskreno i mora da bude nešto između nas. Zato ja strašno volim da se, ja mislim da bi se mi svi ovde jako brzo dogovorili kada bismo ostali sami. U to sam sigurna, ali ne znam šta je problem da mi koji želimo da razgovaramo uklonimo one koji nas drže u tišini. Dobro ste rekli, ali to je kultura isključivosti. Jeste primetili da se sadašnja percepcija i način ponašanja Zapada prema nama, ja ne znam da li je to možda istok na drugoj strani, a sada govorimo o dominantnoj kulturi u kojoj smo i okrenuti i pripadali i inspirisani smo njome, dešava time što imitira nešto što je bilo u Sovjetskom savezu, a to je, kaže, ko drugčije kaže, kleveće i laže. I našu će osetiti pest. Ta kopanje rova između vas i nas, prvo u istom narodu, pa onda, pazite, to ide selektivno.
u istoj grupi, kao što je slučaj sa mojom branšom. Jesi za vlast ili nisi za vlast? Da li si među studentima, jesi za fakultet da studiraš ili nisi za fakultet, da ćeš da ga blokiraš? Zavadi pa vladaj, a cilj je da je prestala slušanje drugog. Demokratija ukinuta. Nažalost, ja to moram da kažem. Ponovna borba za demokratiju je prosto misionarski posao. Jer nema je ni na zapadu, a nema je ni ovde. Ona je prosto imitativna. Ona je dobila svoje zube, ona je počela da se upotrebljava, kao što je zapad svojevremeno autentične demokratije rasturao. Zašto? Da bi nametnuo svoju. A to znači, ako sam ja postavio i omogućio tebi da u demokratskom poretku imaš osjećaj da si demokrata, ali ja sam postavio svoje ljude, instalirao svoje partije ili instalirao svoje ideje, teško ćeš ti doći do sebe, dečko moj, ili političaru koji si ambiciozan. Ali ako imaš spontano nastojanje, ako ne uspem da te ukrotim i regrutujem da radiš za moje interese, učinit ću sve da te oborim i srušim. A način je vrlo jednostavan. Tako da sam ja bio zapanjen kad mi se ovo dešavalo, koliko u moje branši postoje ljudi koji apsolutno nisu u stanju da razmišljaju. Neće činjenice. Ako to neće u javnosti neki, to razumem, jer je to uticaj javnosti, ali da u moje branši, znajući me 40 i nešto godina, mogu da budu u dilemi da li je to istina ili nije, to me šokiralo. Pa, Branislave, nadam se da ćete se složiti sa mnom, demokratija je savršena na papiru. Ja ne znam ni jednu demokratsku državu, realno, ali mislim da demokratija ne može da funkcioniše u primitivizmu, jer demokratija u primitivizmu postaje anarhija. Da, za demokratiju mora da se bori stalno, iz dana u dan, i da svaku vrstu bunta artikulišamo kao konstruktivni element koji će doprineti da se to pre svega prepozna i da se ustroji kao mogućnost da onda sledeći korak bude još za jedan kvalitet više. To je kao penjanje uz one astečke piramide. Imate stepenice i onda polako. Da je samo glatko ne biste nikad popeli, ali kad ko ima jedan stepenik, budite zadovoljni da se osigurate da nećete pasti, a idemo dalje. Još jedan stepenik. Prosto stabilne demokratske države su nešto postigle. Teško je njih razbiti, ali one koje su u usponu i koje žele da postanu demokratske, naravno da će se sresti sa primitivizmom. Onda i postoji i taj trenutak u kome ceo svet može u nekom trenutku da bude prilično primitivan. Zato što se u ovom trenutku, na primjer, u svetu pojmovi o demokratiji dovode u pitanje jer se radi o geostrateškim stvarima koje se dešavaju. I mi prepoznajemo da sila počinje da dominira više od bilo kakve demokratije i bilo kakve potrebe za razgovorom, da do razgovora tek treba da se dođe, a da je to ozbiljan napor, da to podrazumeva i dokaz tvoje snage. Tako da mislim, živimo u jednom vrlo zanimljivom trenutku u kome ne treba biti rob onoga na prvu loptu što se mediji šalju, nego moraš biti ozbiljno zainteresovan da prokopaš i druge izvore da bi imao bar neki uvid i da se malo približiš istini. Mislim da je to i suštinski problem da nismo u stanju da neke stvari razložimo i da pristupimo detaljnoj analizi. Trudila sam se da kroz neku analizu vaših filmova da probam da izađem iz tog okvira i napravila sam neki odabir od 3 filma za koje mislim da su slika i prilika ovog nekog našeg Balkana. Možda zvuči čudno, ali prvi je film od Kurosave, Rašamonac, gde imamo jedan jedini doživljaj, jednu jedinu istinu i svi su je ispričali na svoj način. I film se završava i ostavlja na volju da nama, gledaocima, da mi procenimo da li je onaj monah budistički u pravu, da li je on silovao, da li je on ubio, da li je žena ubila svog muža, da li je ovo, da li je ono. Znači imamo 1000 priča, a jedna je istina. Onda imamo film Nikite Mihalkova, 12, gde se sudi dečaku za ubistvo očuha i svi su seli za taj sto i rekli da, kriv je. A onda krene onaj mikro neke ljudskosti koji moramo da posjedujemo kakvi god da smo, pa čekaj, stani, pa možda i nije. I naš domaći film sa Markom Nikolićem, Dnevnik uvreda. To su mi nekako 3 filma, ja imam skoro 50 godina, imam utisak da ih već 50 godina živim, čekajući neko bolje sutra. Znate šta, ako ste u poziciji čekanja, ja mislim da jedino što treba čekati jeste onaj
sudar sa smrću. Divno, Branislave, nije teško umreti, samo se malo zgrčiš. Ali zaista mislim da je sve ostalo gubljenje vremena. Nema čekanja. Život treba shvatiti kao nešto što je sada zanimljivo i sada lepo. Treba sad prisustvovati životu. Znači, probuditi svoju percepciju, odstraniti se od onoga što nam često mozak šalje kad nam nešto nije prijatno. Mi kažemo, jao, daj, beži odavde, što pre zaboravi. Ili ako nešto se dešava, nije po našoj meri, onda mi kažemo, dobro, sutra će biti bolje i tako dalje. To je otprilike kao mlada koja čeka princa na belom konju, ali nekako nikako ne dolazi, nego je to slika njene prošlosti u kojoj ona kaže, ona je bio, zapamtila ga je kao čovjeka koga je prvog volela i on je njen princ i ništa slično se neće pojaviti. A imate i one koji kažu, ja ovo sve što gledam i sve što s kim sam, to je ništa, jedva čekam, znam da će taj i taj doći i onda ga čekam do zadnjeg daha svog života, on nikad se ne pojavi. Znate, ni jedno ni drugo, opsednutost prošlošću, niti opsednutost budućnošću nije rešenje. Rešenje je da se jedno i drugo sastaje u sadašnjosti. A sadašnjost je najteže živeti. A to je znači pomirenje svojih očekivanja sa nečim što sad moraš da osjetiš i primetiš. Tako da ja mislim kakav god da je život, to isto i sa vremenom. Znate, kad ljudi krenu da kukaju kad pada kiša ili ogrejalo sunce pa im je strašno sad. Nikad ne valja. Ako stvari obrne, kažemo sve valja i sve je dato meni da ja gledam i da u njemu učestvujem. Ta potreba da čovjek neprekidno sudi, kaže ne sudi da ti ne bude suđen. Zašto bi mi stalno donosili zaključke? I o tome da je nešto prija ili ne prija. Da, jesu utisci u pitanju naši životni i mi to treba da prihvatamo, ali ja mislim da naš um treba da funkcioniše po principu ajde da vidim kako da ispunim ovaj dan, ajde da vidim da kad razgovaram sa nekim da ga čujem, ajde da budem prisutan u ovom sadašnjem danu, ajde kad jedem da to stvarno što jedem osjetim, da vidim koji su to ukusi, šta, da malo popričam sa nekim o tome. Daj da malo kada gledam ili čitam neku knjigu budem stvarno potonem u nju. Nije bitno pročitati 10 knjiga, pročitaj jednu, ali da si stvarno bio s njom, da ti je to nešto delo, da te zadržalo, da ti je misaono okupalo tvoju dušu. Hoću da kažem, ne treba da računamo da imamo još jedan život, nego da živimo ovaj sad. Vi u životu niste čekali. Pa mislim da je važno da se koncentrišemo. Ja vidim da tu imamo i problem sa prepoznavanjem, jer često se desi da ja sam tako naučen, radim nešto do kraja, šta god da radim. Ja mogu da perem pod, mogu da usisavam kuću, da perem sudove ili da gledam televiziju. Ja se posvetim. I ako 1000 puta sam rekao gde god dođemo u kuću, nemojte odmah da puštate televizor ili gasite koji već gori, jer ja ću da potonem tamo. To je senzacija svetla, to je još iz praistorije. Ljudi se okupljali oko vatre. Čim vatrica gori, neko svetlo se treperi, eto pažnje. To je i teatar, to je teatar senki, tako je počelo. I onda počinje reč, onda počinje umeće. Kako šalješ energiju i kako šalješ misao, kako šalješ emociju, kako je postižeš. Dakle, to su sve elementi koji kažu budi prisutan sad. I često se dešava da mi kažu ljudi, kad gledam, ne čujem to što pored mene govori ako gledam neki film. Ja kažem, pa ne čujem jer sam u filmu. Ne mogu da te čujem, ne mogu dve stvari u isto vreme niti hoću. Onda kad razgovaram sa nekim, u društvu treći priča. Ja sam posvećen slušanju ove osobe i nisam te čuo, kažem, izvini, ali ja nemam nisam čuo boks. Pa sad nego kad se posvetim jednom, ja potonem u to. Zašto? Zato što me zanima srž, zanima me iza, razlozi priče. Ne samo reči koje se izgovore, nego da vidim osobu, iz kog motiva to radi, zašto tako govori. Ali dobro, ja sam naučen da se tako ponaša. Možda to ima veze i sa glumačkom potrebom da otkrijete korene replika, da replike su samo pojavni oblik iskaza duševnog stanja nekog bića, ali nisu i možda autentične misli, jer vrlo često reči umeju da se, iako su važne, da se izigraju. Vrlo često čovjek govori nešto što ne misli ili nešto što želi da prezentira u drugoj koloritu i boji, a tek da će to i što govori da uradi, i to je dosta diskutabilno. Znate, u raznim društvima ima mnogo ideja, vidim mnogo ideja oko određenih stvari, imao sam često sudare kreativne takve, ali malo je oni koji imaju da ih realizuju. Sami ste pomenuli, Zoran Đinđić je imao ideje, ali znao i kako da ih realizuje. To je kompletno biće. Kada imaš ideju i kad si u stanju i da je realizuješ, ali onda moraš da budeš sada tu, prisutan, sada. Sada je definicija i prošlosti i budućnosti.
da naučiš prevod sopstvenih misli u to kako one mogu da se sprovedu u delo, a da to ne bude na uštrb toga da nekoga ugroziš i da mu ako zaslužuje, da, ali ne da ga ugroziš na jednom ljudskom planu i jednoj vrsti obaveze koju valjda kao čovek imaš, etičke. Pročitala sam da zahvaljujući zbirci jednih tužnih priča Vesne Ognjenović Pozdravi nekoga, ste od monologa Leona iz Glembajevih odlučili da uzmete tu knjigu i da sa njom odete na prijemni ispit na akademiju. I hvala vam, pa ste taj ispit i položili. I vrlo brzo se nekako definisala uloga i uloge za Branislava Lečića. Jeste vi birali uloge ili su uloge birali vas? A zašto vas to pitam? Kada su Kresoje i Dedić, vaš mentor i profesor, birali vas za ulogu u Sivom domu, mislili su da ste naturščik. Jer mislim da tada nešto do 2. godine nije bilo dozvoljeno da se igra i nastupa. I ono što mene interesuje, znači Sivi dom je obeležio moje detinjstvo. Najomraženija glumica mi je bila Bojana Maljević jer je imala onu predivnu romansu sa vama u Bulevaru Revolucije i ja moram priznati, ja sam strašno bila zaljubljena u vas i verujem sve moje generacije da moraju to da priznaju, hteli ili ne. Ali kako ste uspeli da iz tih likova ekstremnih negativaca ne proizvedete u nama koji smo to gledali neki bunt i želju da budemo loši? Znate, u specijalnom vaspitanju meni je ostao onaj vaš smeh kad vas šišaju, ali je tu jedan vaspitač uspeo da to koordiniše, pa fenomenalan kolega koji je i progovorio na kraju tog filma i Trta koji je postao muškarac i Sarmu koga su tukli. Jesu uloge birale vas ili vi uloge? Nekako je to bilo obostrano. To je kao i u muško-ženskim odnosima ili uopšte u odnosima ljudi. Mislim da jedni druge biramo. Možda nismo svesni toga, ali ranije ili kasnije to se provali zašto smo zajedno. Uloge su birale mene, jer ja sam posle 2. godine akademije imao priliku da stvarno budem pod pažnjom. I dolazile su mi uloge i filmske i pozorišne. Ali sam pokušavao da ne samo budem profesionalac pa da igram bilo šta i sve, nego da budem i pronicljivi profesionalac koji želi da zakači tu neku nit koja bi mogla da bude uzbudljiva. A to je, kada bi sad mogao da svedem i na osnovu vaše priče, a to je, meni gluma nekako nikada nije bila sama po sebi cilj. Meni je gluma bila sredstvo za nešto više. A to više je za mene bila potreba čoveka da razume drugog čoveka. Da jednostavno u duševnom smislu počinje da otkriva razloge. I znate, to je ona priča kada, ja to često pričam studentima, naravno više nisam profesor, odustao sam od toga jer sam 7 generacija već iškolovao. Kada uđete u neku staru kuću, imate želju da je obnovite, ona na primjer ima tapete na sebi i onda krenete da skidate te tapete da biste došli do zida i da biste okrečili tu kuću. I onda vidite da su vlasnici jedna tapeta, to je kao jedan karakter, druga tapeta kao neko drugo lice, neki drugi karakter kuće, to je lepljeno jedno na drugo, pa treća, pa četvrta i vidiš da ljudi nisu dolazili uopšte, nego su lepili preko tapeta, jedno lice preko drugog lica. To i jeste neka vrsta karaktera, jedno, drugo, to je u dramaturgiji, u književnosti vrlo prisutno. Ali vi u stvari, kao glumac, morate da dođete do zida. Da uklonite sve tapete da biste došli do zida. Zašto? Jer je zid zajednički za sve likove, za sve kuće, za svaki ambijent. Ispod je malter. Taj malter ko prepozna, taj više neće biti zavaran likovima. Jer i za svaki lik je čovek, sudbina. Prema tome, da li je on pozitivan ili negativan, nije važno, on je čovek.
I ti moraš da otkriješ čovekoljubivu prirodu u sebi. Znači nešto što ja, pošto sam hrišćanin, mislim da je Hrist uradio, a to je da otkriješ čoveka kao biće koje ti, makar i ono bilo protiv tebe i nije znalo šta je dobro i šta je zlo, ipak je ono Božje biće. I treba i zaslužuje minimum da bude odbranjeno, da bude bar kroz glumački rad, tumačeći ga, odbranjeno. Tako da ja svoje negativce nisam, bez obzira što sam ja imao etički stav i vrlo kritičan stav kao čovek, deo civilizacije, deo društva, da znam da oni nisu pozitivni ili su negativni u kontekstu stvari koje se događaju, ali sam ih tretirao kao ljude i tragao za onim ljudskim u njima. I možda je to razlog što su se ljudi vezivali za te likove, jer sam ja probio opnu suda koji je samo društven, nego je ljudski, dublji. Je li ona scena zagrljaje sa bratom u filmu Lavirint deo scenarija ili ljudska potreba da to uradite jer ste u tom trenutku saznali da vam je preminula majka? Da. To je ljudska dimenzija. Gaga Nikolić je moj veliki prijatelj bio, ali pošto je za mene i sad živi, u mnogim stvarima sam ga baš, u tom trenutku sam ga doživeo kao najbliže biće na planeti. Jer je bio pored mene, a drugo, znate, ako već sad imam priliku da pričam o njemu, reću, Gaga je jedan jako duhovit tip bio i svi su njegovu žovijalnost doživljavali kao jednu veliku zavodljivu veštinu kojom je on bio u stanju da najduže zabavlja. To nikad nisam video da neko ima toliko energije da u tom kapacitetu zabavlja druge i naravno sebe, ali Gaga je bio jedno duboko osetljivo emotivno biće u samoj biti svoje. To mu je bila maska, nekako je time iz sebe dovodio u red u odnosu na druge ljude da bi bio prisutan, da bi radio ovu veštinu koju sam vam pomenuo, a to je biti tu sada. Različite su veštine za to. To buđenje i prepoznavanje, Bata Stojković je radio na drugi način. On je radio provokacijom. On je uspevao da iziritira, da bezobrazno ukaže prstom na tebe, da li si mlađi, stariji, ovakav ili onakav, da bi te probudio da budeš tu, da otvoriš sva čula za to što će ti reći ili za to što će se desiti. Za našu scensku umetnost to je izuzetno važna veština. Jer mi postojimo onog trenutka kad stanemo na scenu, jer to je svetinja glumačkog rada, scena. Ovo ispred kamere je trenutak, takođe je važan, ali je trenutak. A scena mora biti toliko dobro uvežbana da svaki put kada se pojavi publika u sali, a ti igraš predstavu, uvek budeš nepatvoreno istinit i tog trenutka kao da se to tad rodilo i nikad pre, ni nikad posle neće. Ta veština se uči, to su neki nosili. Tu kad sam zagrlio Dragana Nikolića, mog brata tada, sva ljubav i nedostatak brata se ostvarila u tom momentu kada mi je majka umrla, a ja ga grlio. On je bio moj brat. Ja brata nikad nisam imao, ceo život sam čezno da ima brata rođenog od iste majke. Hvala vam na ovoj intimnoj ispovesti. Bora Todorović, profesionalac. Mogu samo da kažem sa Borom Todorovićem, koji isto jedan senzibilitet, nisu slučajno bili veliki prijatelji i međusobno se nadopunjavali, Bora Todorović i Dragan Nikolić. Toliko su bili bezobrazno duhoviti jedan prema drugom, stavljajući i sebe u neka stanja koja nisu bila uvek adekvatno afirmativna, nego su nekada bila da tako kaže, možda bi se neko, da nisu to bili njih dvojice naljutio. Neko od njih to nije postojalo. Oni su bili toliko naklonjeni tom šarmu i humoru i dubini života koji po meni jeste i treba da bude humoran, jer jedino tada se lakše pije i podnosi. Oni su to znali. Znači, iako nisam igrao ni jednu ulogu na sceni, niti pre toga na filmu sa Borom Todorovićem, mi smo se istoga momenta ukačili ovako. I nijedan problem od trenutka snimanja do kraja. Oni su svi okolo bili zapanjeni kojom brzinom bez dublova mi radimo. Znači, to su bili minimalno, se nekad desi da još nešto treba se ponovi, jer smo se tako brzo odmah kačili u svemu što treba da odradimo i u odnosu na tekst, i u odnosu na karaktere, i u odnosu na odnose između nas, a i drugih u samom filmskom scenariju. To me oduševilo. Bora Todorić je, sretali smo se pre toga na skijanju, pošto i on voleo i bio odličan skijaš. Nažalost i povreda na skijanju me bi doprinala da se nađe u bolnici i tako i završi,
ali ne zbog povrede na skijanju, nego time što je u bolnicu došao u poznim godinama i onda da sad ne prepričavam, u svakom slučaju jako mi je žao zbog njegovog takvog odlaska, pošto je on bio kapacitet koji je mogao sigurno još da živi i da nas podari i duhovitošću i smirenošću i jednom visprenošću koju je nosio sa sobom kao glumac i kao čovek. Ako se ne varam, Profesionalac je 2003. godine bio kandidat za Oskara kao film van engleskog govornog područja. Koliko znam, koliko se ja sećam, mislim da da. Vrlo mi je interesantno da u Bulevaru revolucije ste jedan zavodnik u ozbiljnim godinama sa devojčicom koja je u školi. U Profesionalcu vam se pojavljuje čovek kao taksista za koga saznajete da je 10 godina pratio vaš život, da vam je napravio sve moguće skandale i zvrčke koje su se dogodile, a to su neke orgije na fakultetu sa studentkinjama, i kada ga vi pitate da li je to dovoljno velika cena jer je i ćerka doživela nervni slom i napustila je fakultet, odgovor Bore Todorović je bio da li napustila je i tebe. Pa onda kad preskočimo mnoge filmove, kad Gavrila u legendarnom filmu 3 karte za Hollywood, gde iz jednog sna trojice dečaka da stignu do Hollywooda, mi dolazimo do sukoba između Hruščova i Amerike, i Gavrila koji nije dočekao svog predsjednika da prođe i prolazi kroz jedan delirium osjećanja i iskrene ljubavi prema tom čoveku koji treba da dođe, pa danas do predstave Oleana koja je opet vrlo specifična jer opet imate intrige seksualnih igrica između muškarca i žene gde je vrlo tanka nit gde prestaje igra, a gde prestaje java. Kako sada igrate tu predstavu? Prilično dobro i sa velikim interesovanjem publike, ali ta predstava je urađena jako pošteno. Egon Savin je reditelj, David Mamet je napisao taj tekst pre 35 godina baveći se tom temom, a s obzirom da smo Jovana Krstić i ja kao glumac i glumice u toj duo drami muško-ženskog odnosa među profesora i studentkinje napravili takvu stvar koja je potpuno nepristrasna, ona apsolutno ne staje ni na čiju stranu, to je naravno pre svega zasluga Memeta, onda Egona, a onda i nas. Ta predstava se doživljava kao fenomenološka stvar koja je aktuelna i koja time baš biva prepoznata. Ima nečega od toga što ste vi pomenuli Kurosawu i Rašomona, da li će se stvari gledati odavde ili odande, da li ćete stati na ovu ili onu stranu, to je pitanje i vašeg ličnog senzibiliteta, što mislim da je umetnički zahtev jako korektan i važan, a ne da mi namećemo svoj stav i svoje mišljenje. Hteo sam vam reći, pošto ste pomenuli neku nit vezanu za tu erotičnost i seksualnost koja postoji u tim radovima koje sam ja obavljao da li na sceni, a najčešće i na filmu, pošto ste se većinom vezali za film, mogu vam reći da sam ja čovek koji je u tom smislu bez ikakvih predrasuda. Ja sam glumac koji apsolutno, za razliku od možda mnogih glumaca, ne samo kod nas, nego i u svetu, ne uvažavaju to, sem kad je to nije napisano i zaštićeno, kao osnovnu energiju koja je jako važna i preko koje se ne sme preskočiti. Erotska seksualna energija je sastavni deo našeg života i zbog toga je prilično izložena manipulaciji. Jer je najintimnija, jer je najsuptilnija. I preskakati u jednom iskrenom radu nad ljudskoj duši, kao što je slučaj sa glumcem koji se time želi baviti, a ja sam se bavio glumom da zaronim u ljudsku dušu i da razumem ljudsku dušu kako svoju, tako i tuđu, u podjednako velikoj dubini, kao što sam u stanju kad zaćutim da zaronim u sebe, onda je jako bitno ne preskočiti tu energiju. Mi se te energije stidimo zato što je ona prilično izmanipulisana. Kao da smo u situaciji da se vratimo u Adama i Evu gde imamo maslinove listiće koji nam pokrivaju polne organe, a sve ostalo je golo. A znate, ovo doba je razgolitilo sve. Skinulo nam je te maslinove listiće. I u takvim okolnostima vi ne smete da tu energiju i tu vrstu intime i tu vrstu dualizma između božanskog i đavolskog ne preskačete i da ne posvećujete ozbiljnu glumačku studioznu pažnju tim detaljima. Tako da ovo što ste pomenuli kroz uloge, da,
Erotičnost je prisutna u svakom od tih likova. Na, naravno, scenaristički način. Ali to znači da se ja nisam od te energije skrivao. Nisam želeo da je izbegnem, da je negde skrajnem, nego sam se sudarao, zavisno od lika i od teme, sa svakom od njih. Tako da mi je to dalo i slobodu da radim Oleanu, jer ako ste me optužili za nešto što se nije desilo, što ja doživljam kao pretencioznu i podlu laž, pa valja, ja kao glumac imam pravo da svoje iskustvo plasiram u temu koja je aktuelna i koja je na neki način omogućila, baveći se fenomenom tog da se to i meni desi. Ne direktno i banalno kao što je to, mislim, sama priča, ali kao fenomen i kao fenomenološki pristup koji je aktualizovan u društvu, da. Prema tome, kao profesionalac, naravno da ću se obračunati sa svojim životom i sa svojim iskustvom koje sam sam prošao. To je zadatak svakog i književnika, jer ako promeni imena likova, svaki književnik u stvari priča o sopstvenim doživljima, sopstvenim iskustvom. I bilo bi potpuno glupo distancirati se od svega toga samo da bi sačuvao svoj intimni mir, a pogotovo kad je u pitanju glumac. Glumac je neko ko je pristao da bude javno lice, o meni sve znaju, apsolutno sve. Otkad sam ja na sceni, gde sam pljuno, a kamoli s kim sam bio i šta, o tome neću ni da govorim. Tako da je apsurdno da kad se takva stvar desi, kao što je slučaj bio sa mnom, da me neko optuži za silovanje, da se neko uopšte upita da je to moguće, što je u redu, nek se ispita. Ali kad se ispita, ti nastavljaš da misliš to, a 40 i nešto godina živiš sa mnom i znaš sve o meni, pa onda stvarno ili si lud ili budala ili to radiš tendenciozno, što znači da si koristan idiot za neke tuđe interese. Ja čak i znam i provalio sam za čije. Ali to je sad moja stvar koja nema veze sa ovom pričom. Nek ostane za sada tako. Volila bih da to makar u ofu čujem, ali nema veze. Idemo dalje. Imam jedno glupo pitanje. Mislim da je pitati glumca kojemu je dete najdraže baš glupo pitanje. Ali moram to vas da pitam. Pa evo, mora da se kaže. Lav, najmlađi. A ne govorim za glumice i za glumce. Govorim za svoje decu. Zato što Lav sada u pubertetu, on traži moju ljubav, najviše. I znam da mu muški sindrom i senzibilitet muškarca mnogo važan u ovom trenutku. I ja sa svojom decom i sa Ivanom i Janom sam rastao tako što, i mislim da sam ih sazidao dobro, jer sam ih uvek tretirao kao ljude, bez obzira kolike godine imaju, mislim kao ozbiljne, kao sa mnom ravnopravne, da se o svemu razgovaram. Ne postoji tajna. Da li je ona muška, ženska, nije bitno. Da li je za starije ili za mlađe, da li je zabranjena ili nije zabranjena. Ne, sve je naše. Kompletnost je važna. Ja sam s njima otvoreno o svemu razgovarao i vidim da sam uspeo da sazidam ljude. Naravno ne sam s majkama i sa svim drugim događajima koji su imali u životu, ali govorimo o mom ličnom uticaju. Evo to radimo i sa Lavom. Tako da sada Ivan i Ana jako utiču na isti način kao i ja na Lava. I sad sam dobio pomoć, jer sam svoju decu stariju izvaspitavao, a oni sad vaspitaju njega. Jer on više veruje njima nego meni, jer generacijski su mu bliži. Ali hoću da kažem da, eto, ako me pitate, pa sad je briga za njega i ljubav njemu najpotrebnija, tako da i ja najviše osjećam ljubavi prema njemu. Ovi su nekako već odrasli i ako ih volim i obožavam, ali govorite o koncentraciji. Koncentracija ljubavi na njemu je sad najveća. Ako me pitate za uloge, zato stvarno ne znam. Jer zašto? Zato što ja spadam one ljude koji se ne osvrću na svoje radove, niti ja mislim da o glumačkom postojanju, o nekom, da tako kažem, javnom, umetničkom postojanju treba da govore drugi ljudi koji su zato plaćeni, osposobljeni i pišu neke knjige ili sabiraju neke činjenice. A da ja se sad osvrćem unazad, ja nekako još uvek mislim da sam živ, još uvek mislim da treba da dajem, nekako se osjećam jak u mnogim segmentima, ne znam zašto ne radim. Mislim, znam zašto, jer su ovi me prilično skrajnuli, da vam ozbiljno kažem, ovom anatemom, jer neće da imaju problema, jer su se uplašili. Zato što je to agenda, to je mi tu pokreti, to je agenda diskreditacije muškarca, koja se dešava vrlo sistematično i ja sam samo jedan od primjera. To se dešava u svetu na mnogim mestima. Njihova agenda je da se u stvari stvori jedan antagonizam između muškarca i žene, a u mom smislu je to zaronilo i u profesiju.
Kada je zaronilo u profesiju, mnogo je lakše nekom producentu da me ne uzima, da ne bi dobio neku vrstu reakcije od onih mladih žena koje su feminizam usvojile kao princip i mi tu pokret kao način mišljenja i ponašanja, bez obzira na činjenice. Tako da ta stvar je dovela do toga da ja manje radim nego što inače bi trebalo da radim u svojoj punoj snazi. Ali s obzirom da je moj potencijal veliki, ja ću uraditi sam s takve stvari. Bavim se produkcijom. Pa ću sam napraviti ono što želim. Kako stvari slede, dok god dišem, ja ću biti u sadašnjosti, uvažavajući je, bez obzira koliko boli ili koliko ja mislim da u njoj mogu da budem pozitivan i dobar, ja ću nastojati da je shvatim najozbiljnije i da ću još uvek, nije kasno, nekoliko dobrih rezultata pre nego što napustim ovaj svet. Nemojte nekoliko, to mora da bude više od nekoliko. Pa da vam kažem, moja koncentracija na sadašnjost je povezana i sa realnošću. Znam da sam u godinama, znam da imam iza sebe i dobrih i loših stvari i godine iskustva i sublimacija životna je važna da bi znao da napravi sledeći korak koji će biti uspešan. Vaše bivše supruge, Ivana i Nina, u momentima kada se sve to dešavalo i evo, nažalost, još uvek se dešava, nadam se da su bile kao pravi prijatelji uz vas jer su vam rodile decu. Nije to bila obaveza samo zbog toga. Jednostavno ja sam birao kvalitetne i prave osobe. To su pametne žene i emotivne i sve znaju o meni, tako da one nisu imali ni trenutak bilo kakve sumnje u laž i verodostojnost toga, nego su normalno stale na stranu onoga što i osjećaju same kao istinu. Tako da tu nije uslov bio to zbog dece, nego upravo deca su kruna našeg dobrog odnosa. I dan danas sam u jako dobrim odnosima sa obe svoje žene, međusobno se poštujemo i ako hoćete i volimo. Znam, rekla mi Janka Lepojević. Pa fino. Šta se dešava sa izletom u parfumsku industriju? Pa možda bi ona imala više uspeha da se ovo nije desilo, ali meni je to bilo nekako šarmantno i lepo da čovek koji se bavi javnim poslom u jednom segmentu želi da poprska druge mirisom. Imamo yes i why not? Jeste. I bio je plan još za jednu, ali stali smo. Ta bi se zvala treća action. Akcija. Mogu li da se nadam da taj treći kad izađe da imam ekskluzivno pravo, jer u Ponosite ciganke prazna torba, ko ne traži ne dobije, da dobijem prvi primerak. Budite sigurni da će dobiti i za vas i za neke vaše. To action mi se sviđa. Ja bih voleo da se to desi, jer vrlo pažljivo biram mirise, nisam se u to upustio tek tako, nego sam imao prave saradnike i dugo je trajalo to dok nisam izabrao i prvi i drugi parfem, a ovaj treći je blizu, ali kažem, okolnosti su takve da još nismo to plasirali, ako Bog da, bit će u budućnosti sva tri parfema dostupna ljudima koji vole da osete neki moj izbor mirisa. I ja bih vas samo zamolila za 2 rečenice iz meni omiljene pesme Buba Maro moja mila, pre nego što završimo ovu emisiju. Vi ste neko ko je simpatičan s moje strane. Ja ne gledam svoje filmove, a kamoli da plaćam. Hoćete ja ne znam da pevam Branislave. To mi prija. Da mi vi kažete, znate šta, nekako da biste živjeli u sadašnjosti, jako je opasno da se zaljubite ono što je drugima lepo iz prošlosti, a vi ste uradili. I zato što to vuče jedan određen teret. Ja kažem, postoje 2 lica ovog našeg posla. Kad dugo trajete, kao što sam to ja u javnosti, kad iza sebe imate rezultate koji su prepoznatljivi, koji ljudi vole, onda ovde malo prestaje da živi glumac, nego počne da živi Branislav Lečić. Nekako je Branislav Lečić jače od glumac, od uloga, ako me razumete. Zašto to govorim? To govorim sa pozicije, meni je više prijalo kad sam bio glumac, a ne Branislav Lečić. Sad je dovoljno dugo trajem da sam postao Branislav Lečić, a ovo sad kažu glumac pa se sete neke uloge. Zašto mi više prija? Zato što sam više bio u poziciji istraživanja ljudske duše, a sad sam Branislav Lečić. Definisan, dugo traje, zna se šta je uradio, neko voli, neko mrzi,
neko može da kaže i dobre stvari, a neko ima da kaže i loše stvari. A ovako kad su u pitanju uloge, to je stvar zaista samo emocije i dopadanja. Pa znate šta, nije se rodio ko je narod ugodio. I Tako je. ako je taj Branislav Lečić, odnosno ovaj sa kojim ja danas imam čast da razgovaram, do sada uradio sve ovo, ja mislim da ono što možemo očekivati je tek nepredvidivo. Moram reći odmah, najlepše se družim sa ljudima koji apsolutno doživljavaju me kao onako kao što ja jesam, normalnog i jednostavnog čoveka. Leka. Kad god, tako je, leka, kad to osetim, moje srce, valjda zato što sam večno čeznuo da imam brata, a nisam ga imao, zato sam i zagrlio Dragana Nikolića onako, nekako mnogo mi je bliži svako ko me doživi kao normalnog i jednostavnog čoveka i to je neka ulaznica koja mi pomaže da i ja bolje vidim ljude oko sebe. Svaka vrsta samovažnosti, uzoholjenja ili poniženja, svejedno, to su oba kraja istog štapa, nekako vas hendikepira i izbacuje iz konteksta da još uvek budete prisutni i da stvarno čujete i volite ljude. Ja ću vam najaviti šta vas čeka. Znači, ja ću sada reći par stihova iz ove pesme, neću ih otpevati da ne bi me gledaoci trajno otpratili zauvek, a vaš zadatak je da odjavite ovaj naš današnji razgovor, a to možete da uradite kako god želite, jer danas je sagovornik bio Branislav Lečić, a koji će Branislav to uraditi, to ostavljam vama. A ono što sam očekivala su po meni jedni od najlepših ljubavnih stihova: živok nek ti bajka bude, otporna si ti na ljude. Oni što ti ljubav nude, sami sebi će da sude. Ipak, ja te molim, ne krivi me što te volim, ja sam kao dete iz druge priče i planete. Hvala. Sada malo Branislav Lečić. Videh te tada kao što more vidi decu. Požele da dugo gledamo kako nebo postaje crveno od ljubavi naše. Kad sunce izmeni nekoliko boja, ti osta kamen da pucaš kad oblak nosi kišu i tražiš svoj smrtni život na rubu svoje kuće. Jedino mi je žao, dušo nikad moja, što ne ostavi svoje lice na mom dlanu, da osjetiš vatru jednog od dece Hrista. Odlazi sada na dno svoje praznine koje ja tražim. Ali ipak, kad ti neko pokaže Boga na grudima svojim, seti se onog što pokuša da ti nađe plave usne. Doviđenja.